Opšte su poznate dugodopštine ekipe iz emisije DNK, koja iz dana u dan pokušava da razmrsti komplikovane rodbinske odnose i ustanovi ko je kome otac, a ko kome brat. Nekada uspešno, nekada manje uspešno, ali ipak, barem je smeh uvek zagarantovan. Ovog puta na snimanje je upao čovek sa strane i na moment prekinuo emisiju. On je počeo da dobacuje Nataši: "Vi ste lepotica", rekao je on, a Nataša mu je rekla da je pomešao. Ne, vi ste mene pomešali sa onom što gradi kuće. Ona je slična kao ja", rekla je Nataša zbunjenom, pripitom fanu. Ipak, kada je čovek shvatio, usledila je Natašina rečenica koja je sve nasmejala do suza. "Jao, sve ste pomešali. Ona ima malo kuće, a ja ništa, ja imam malu bebu", objasnila je Nataša i nasmejala sve, a zbunjeni čovek je priznao da je alkohol odradio svoje. "A da, ja sam pomešao, ali to je zbog piva, od 1 do 2 gajbe", poručio je. Na šta se Nataša nasmejala, videvši da se radi o ozbiljnim količinama.